I zdravo svima, ja sam Dulu i dobrodošli u klip. Danas ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2. Odavno smo igrali palivu mašinu. Prevozimo natrium 19 tona. Tura je 108.004 evra. Znači, vozimo turu vrednu preko 100.000 evra. Ljudi, ja ne mogu da verujem, ali dobro. I takve stvari se dešavaju. Samo da upalimo rotaciju prednja, pomoća svjetla i svjetla na krovu. I to je to. Tako da, možemo da krenemo sa radom. Što se tiče kilometraže, vozimo blizu 2200 km turu. Tura će stvarno da bude dugačka, tako da za ovu turu sam spremio vodu. Tako da, čim osjećam da me grebe grlo, da ću da ostane bez glasa, samo ću da popijem malo vodu i bit će mi lakše. Tako da, eto. Inače, kada sam onu turu vozio, bilo je isto oko 2000 km. I bukvalno sam ostao bez glasa, čoveče. Tako da, nadam se da se to neće desiti ovoga puta. Pošto sam spremio vodu, okej, sad ovdje malo je zeznuto. Pa dobro, oni voze sporije. Nije zeznuto baš toliko. Vidi ovo. Što radiš, burasto? Ma nemoj to da radiš. Od kada, čovječe, nisam igrao Euro Truck, znači ima 5 dana i ja rekao, daj sada snimim, ne mogu više da čekam, jednostavno ne mogu. Tako da, eto, znači krećemo, ograničenje je 90, super, možemo da vozimo 90 tone teret, tako da neće biti to neki veliki problem. S na autoputu mi ćemo to da pičemo lagano, okej, inače što se tiče baterije telefona, napunio sam ga 100%, zato što će klip biti sigurno preko sat vremena, znači ono nema teorije da će da bude ispod toga, zato što je 2000 km, računao sam otprilike da na nekih 600-700 km gazimo za pola sata u realnom vremenu, tako da je to. Ovdje vozimo 60, da li naplata, a da, 50 će biti ograničenje, okej. Okay. A dobro, neće nas valjda kazniti za ovako malo prekoračenje, ne bi trebalo. Okej. Okay. Brate, koliko sam se uželeo ovoj igrici, jednostavno moram da igram i da snimam. Ali jednostavno, ne mogu da snimam svaki dan, mislim, hteo sam ja zapravo snimam svaki dan, ali ne mogu zato što ljudi moji mene škole spreče. Znači ja dođem iz škole i ono umoran, mislim ko ide u osnovnu srednju školu zna o čemu pričam. I ja rekao daj sada ću da snimim, pa posle razmišljam, pa da sad ako sam umoran, gameplay će biti dosadna, šta da snimam. I tako odlažem svaki dan kad idem u školu i onda jedino snimim za vikend, brate. A za vikend ne mogu snimiti više od 2-3 epizode. Jednostavno nije moguće ako uzmete primjer da snimam po pola sata, jednostavno 2-3 epizode plafona. I plus druženje, ono jednostavno, shvatite. Mada, 15 minuta je kratko za ovakvu dobru igricu da se snima, tako da eto, za malo da udarimo u ovo sa strane, okej, okay. Što se tiče spavanja za 3,5 sata, kako nisam gledao, čoveče. Dobro, ovdje je ograničenje 70 km na sat, ono okej, okay, super, nije loše. Samo da vidimo, ovdje imamo neko skretanje, imamo. Ovdje je ograničenje 80. Stavit ćemo ga 85, okej. Okay. 85 i to samo da brije. Ovako će da bude, navigacija neka bude ovako, da se ne bi zezali. Okej, okay. Sad osjećam, ma gdje ćeš bre čovječe. Čekaj, da li se ide pravo, samo da me ne zezne, ne bi trebalo, neće, okej. Okay. Osjećam malo sada da me grlo zeza, tako da ću morati da uzmem vodu, ja vam se sad izvinjam. Ne, sada je mi malo lakše, inače moram ovako, zato što jednostavno, nije ono da bi se hvalio da pijem vodu u klipu, nego jednostavno da ne bi ostao bez glasa. Ok, imamo oko 2100 km. Super, napredujemo, imamo 3.237.957 evra. Pored onih 5 kamiona i jedne garaže koje smo uzeli, ok. Kako ja zastanem u pričanju, to je čudo živo. Ok, ja i moji komentari. Ovdje ima skretanje, ima. Ubre, tanki smo što se tiče goriva, čovječe, morat ćemo ovdje da stanemo. To jeste, ne ovdje, nego na benzinskoj stanici, šta pričam ja. Znači, morat ćemo da stanemo. Benzinska stanica je ovdje u blizini, okej. Pa da, možda bismo mogli tu da odmorimo. Šta je, mislite? Ali poslije ćemo vozimo po mraku, to će biti malo zeznuto. Mislim, ja realno ne volim da vozim po mraku. Ne znam da li neko voli, ali ja ne volim. Isto ne volim da vozim kada je ono kišno vrijeme ili kada je magla, recimo ono, stvarno se ništa ne vidi, glupo je. I noću, ono katastrofa, još kad pada kiša noću, kad je magla noću, brate, to je katastrofa, znači ono. Užas. Imamo ovdje otprilike oko 3 sata do spavanja,
A ovdje imamo, znamo da kažem stovarište, ovdje imamo benzinsku stanicu, tako da stajemo ovdje. Ok. Polako čovječe, polako. Polako, ne da udariš kolegu. A, dobro, što nisi skrenuo vam, odneo bi te sa sve automobilom, to jeste vozači sa sve automobilom da si spremi. To je to, ok. Dobro. Točimo, točimo, točimo. Hajde, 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 hajde. Brže, brže čoveče, brže čoveče. Hoću da spavam umoran sam. Za koliko? Za 2.56, ok, nije loš. Mislim, mogao bi da izdrži do ove benzinske stanice, ali neću da rizikujem. Što je sigurno, sigurno je. Znači, ovdje ćemo stati. To je to. I sad spavamo. Hoće da bude u veče. Da. Da, pa znao sam. Noći ćemo da vozimo, nema veze. A, uglavnom sam računao na to. Opet sam malo prezabagao, ali dobro, što da radimo. Dobro. Mislim, mislim, treba da dajem ovdje migavac. Znam se ja tu napred, ali dobro. Pronašao je posao. Nije pronašao posao što se promijenio kameru, ok. Dobro. I uključio sam ovo, jes, super. Imamo oko 2000 km. To je oko, da, oko 2000 km. Ovih 80, ne računamo, zanemarimo, skratimo, kako god već. Imamo prihod od 4111 evra, što je stvarno super. I sada što se tiče oštećenja 2%, da, to je vjerojatno zbog guma, zato što sam vozio preko 80 km na čas, 1000 km. I malo su se gume oštetile, ali dobro, šta da radimo, vremenom ćemo promijeniti ove gume sada koje imamo, ali dobro, sve u svoje vrijeme. Još malo pa ćemo imati ispod 2000 km, ono kada padnem ispod 1000 km, kao da smo stigli kući. Ok, vozit ćemo oko 90, mislim da je ok, ono 80, ono stvarno sporo, realno, da se ne lažemo. Da vidimo ovdje, 10 sati do spavanja, joj brate, cijelu noć ćemo da teramo. 10 sati do spavanja, to će da bude, da, oko 11, skoro oko 15 do 11, 20 do 11. I to će da bude ujutro, znači već te ovog puta vozit ćemo ono noć, brate, realno. Ma dobro, šta da radim, ne možemo se žalim. A da vidimo ovdje ukupno vrijeme za koje treba stignemo, 69 sati imamo fore da stignemo. Znači 72 sata je, vidio. Znači 72 sata je 3 dana. Skoro 3 dana imamo fore da dođemo. A ovi će naši da zarade, ako zarađuju dnevno oko 100 i nešto 1000 evra, znači zaradit će oko 300 i da računamo oko 300. Imaćemo do kraja ture, ok, znači do kraja ture imaćemo oko 3.600.000 evra i ovo oko 3.700.000 evra. I opet ćemo da izbijemo do sljedeće epizode na 4.000.000 evra. Znači ja ne znam šta da kažem. Ok, tako da je, znači ono za dve epizode nadoknadimo ono što smo kupili, 5 kamiona i jednu garažu, tako da eto, to je. I plus smo nabuđili tu jednu garažu. Znači imali smo, kada smo uzeli tu garažu, mislim za 3 kamiona pa smo se upgradeovali, to jest doplatili smo još 100.000 evra da bi se upgradeovali na još 2 kamiona, ukupno 5. E sad šta da ti radim? Šta da ti radim sada? Sam si kriv. Ok, šalim se malo. Ja sam kriv. Ja sam kriv, pa znam da sam ja kriv. 90 ćemo da vozimo, ok. Inače, natrium vozimo, ok. Pa ne bismo imali sa natrium da se zezamo tako. 90, ok, to je to. Imamo opet oko 2000 km. Daj, čoče, spadni ispod 2000 km, ne mogu mi više uvijek. Nogu mi je dosad. Nekako mi deluju kao da ne odmičem uopšte. A dobro, sada je autoput. A sada ćete piče, super. Mada je meni glupo zato što je noć, realno, ali dobro, što da radimo. Mada vrijeme je super, ono, realno. To je jedina sreća što će da nas posluži dobro vrijeme. Ok. Da li će ovaj lik da nas obilazi, šta li radi, vrati? Vrati, obilazi, ne zezaj. Obilazi. Vidi ludak. Ma ne, ovo ne čuje. Čuješ, sine? Kako me nerviraju ovakvi ljudi, ali dobro. Imamo još malo ispod 2000 km. Imamo prihod od 2594 evra. Super, znači super. Napredat ćemo u ovoj epizodi sa ovom turom ukupno oko 400.000 evra. Što je stvarno, ali stvarno super. Znači za epizodu 400.000 evra. Po nekoj mojoj proceni, što je nenormalno. Možda i blizu pola miliona evra za epizodu. Što je stvarno iznenađujuće.
Dobro. Padamo sad ispod 2000, super. Znači što se tiče, da, to odmah moram da pomenem, što se tiče epizode onaj GTA 5 online, znači ono ste stvarno podržali i svakam čas snimat ću i dalje GTA 5 online, snimat ću i Wall Ride kako prelazim i one spirale i ima još nešto, ima i one rampe isto, da, i to isto. Tako da eto, naravno snimat ću to zajedno sa vama, mislim da će biti ekstra. I dođite da vas budu u što većem broju, tako da eto. Imamo oko 1900 km, ono super bi imamo, mislim kada bi vozio 100 km na čas brzo bi išli, ali mislim da to nije sada potrebno u ovom trenutku, ipak 19 tona, ne treba mi tek tako da se zezamo sa tim. Dobro, čekaj se prebacimo vamo, to je to. I pičimo, sada je malo neobično kada vozim noću, zato što jednostavno ne osjeća se nekako sigurno što se tiče vožnje, opet sam malo zabago, znači ne osjeća se sigurno, jednostavno mrak, mrak, mrak i ono samo obrati auto stvori spred tebe. Mislim ono danju je realno lakše voziti, mislim da to nisam trebao ni da pričam, ali dobro, 9 sati do spavanja, 9 sati do spavanja, ups, ne. Jaj, ludaka, šta ja radim, ništa, produžit ću. Produžit ću samo gore, daj, brate, kako sam se zezna. Ne mogu da verim. A šta ovo, jak motor, ovo izlazi ko ništa. Ništa, nastavljam, nismo mnogo izgubili, ali ono, krivo mi, ne vezi. Ja sam malo zapričao, šta ćeš? Šta ćeš, život teče dalje. Da vidimo. 9.15, dobro. 68. Brate, skoro 72 sata. Približno 3 dana, brate, kao što sam rekao. Znači stvarno imamo dosta vremena. Idemo ono realno. Neću, sada neću da se zezne. Možda sada ne bi ni mogu da se vratim, realno. Polako samo. Polako, polako da spusti na 90 i posle uključim, to je to. Ok. Pićemo ovamo. Znači što se tiče prošle epizode, mislim da je bila 55, ovo je 56 koliko se sjećam. Prošla epizoda je bila oko 3 minuta i vama je ono bilo čudno zašto je tako kratko. Jednostavno, bila je kupovina kamiona i mislim da je bilo glupo, šta znam, ono, kada kupujem kamione posle kao da vozim turu. Mislim, ono, to je epizoda namenjena samo za kupovinu kamiona. Tako da, eto, ovo je epizoda namenjena samo za vožnju tura. Tako da, eto. Imamo ovdje opet oko 1000, a da, imamo oko 1920. Malo pre smo imali oko 1980 pre nekoliko minuta, ali dobro. Ograničenje oko 80, mi vozimo 90, ono nije loše, uvek može bolje naravno. Samo da vidim, za 9 sati otprilike mu se spava, to jeste sljedeći odmor, da. Mislim, mi možemo da teramo, ali on će da dobije kaznu ako padne ispod ovog, znači sljedeći odmor za toliko. Joj čovječe. Ne mogu sada, ne mogu nikako da se okrenu. Sada ne mogu nikako da se okrenu. Da li znate vi koliko sam se ja sada zezno? A ovaj neće uopšte da se vrati selje. Jo, čovječ, šta sam sad uradio? Ne, morat ću sada da gledam napo kako da se vrati. Znači ja moram... Ne, ovo je stvarno nemoguće. Šta sam ja uradio? Ovo nije normalno, ali dobro. Ništa, znači, morat ću da uradim nešto što niko nikada u životu nije uradio, a to je ovo. Hajde, prolazi. Nešto što niko... Ne! Što neko nikada u životu nije uradio. Okej. Znam, znam. Nisam normalan, znam, vozim u pogrešnu smjeru, znam, sve ja to znam, ali moram da se vratim. Znam da ćete me hejtati, ali oprostite, braćo. Znači, stvarno mi oprostite zbog ovoga, znam, pogrešan smjer, znam. Sve tebe ja razumem, brate zlatke, ali jednostavno moram da se vratim. Okej, vratio sam se. Znam da ćete da me ishejtate, možda će biti i više dislajkova nego što je obično u klipu, ali ja vam se još jednom izvinjavam, znači stvarno vam se izvinjavam, ali šta da radim, potrudit ću se da ne pravim više takve greške. Ok, sada skrićemo levo da ne bagujem više
Mada ja se svake situacije ono lagano izvučem, zato što jednostavno sam dosta veliki level što se tiče vožnje i mislim da sam 34. level koliko mi se čini i piše mi da je to vrhunski nivo, ono da su to vrhunski vozači ko dođe do tog nivoa, tako da to je stvarno super. Naravno ko je veći level, ono svaka čast. Još malo pa padne ispod 1900 km, super. Bližimo se ovdje 3 300 000 evra ekstra, znači sada je otprilike 3 sata ujutro, malo jače. Dobro, vozit ćemo ovdje oko 90, super. Inače, baš sam se brzo izvukao, ono, nema šta. Polako, polako, samo da spustim na 90. Inače, što se tiče, opet sam zabagao, što se tiče ETS 2 druženja, sad ovaj zadnji klip koji je bio, ETS 2 multiplayer, koji ste zajedno igrali sa mnom, trkali smo se u toj epizodi i jedan lik mi nešto napisao, ne znam sada tačno kako je glasio komentar, ali znam uglavnom da je bilo kao prosjećujem kao ovog puta, kao mogo je neko da vas reportuje zbog toga što ste se trkali. Znači ja jednostavno, brate, nisam znao i ja se opet izvinjam šta da radim, nisam znao da je zabranjen da se trkamo na Euro Truck Simulator 2 multiplayer, odnosno na Europa 2 serveru, mada oni su skinuli ograničenje, ja sam ono mislio realno, pošto je skinuto ograničenje, znači nema ono 90 kao na Europa 1 serveru, ja sam mislio, brate, ono, ne može niko dati reportu, jednostavno, ali dobro. Ipak može, znači. Nisam znao jednostavno, ali dobro, šta da radim sljedeći put, nećem, ali stvarno je bila epizoda ekstra, znači trkali smo se šta. Vozio sam ovaj kamion, brate, kao lud. Ali dobro, sada malo da se ozbiljimo, da li imamo ovdje neku naplatnu rampu ili nešto, ovdje imamo odmaralište za kamion, dobro. I tamo da prespavamo, mada sada će jutro još malo. Evo vidi se zora polako. A nema još malo ni 4 sata, brate. Ajde da obiđemo ovog lika. On sigurno vozi oko 80 km, mi pičemo malo jače. Poljako, poljako, poljako. 3% oštećenje i dalje, super. Evo ovo je Renault. Ovakav sam Renault, da li sam sivi malo, tamno sivi. I ono, brate, taj kamion kada se uzim, znate koja je to bila radost, brate, Renault, je, još kad sam ga nabuđao, maj. A sada kada uporedim kako sam nabuđio ovaj i koji sam sada kamion uzeo u odnosu na onaj prvi. Ne, onaj je bio drugi kamion. Deluje mi smiješno. Prvi kamion je bio Scania. Mislim da je bila ona Scania. Da li je 330 ili 360 konja. Ne znam sada. Mislim da je oko 360 konja. Tako nešto uglavnom. I ona Scania je išla super. Samo je bio jedan problem. A to je. To jeste kada sam igrao na Crackoven verziji. Znači bio je jednostavno problem. Vozim ja recimo neku turu. I ono posle određenog vremena. Inače bila mi bijela boja. Samo iz bijele boje pređe u rozu boje. I to me toliko nerviralo, brati, to svaki put, ono, znači. To je vjerovatno bio bug. I ja reku, daj, brati, da kupim original, ne mogu više da se zezam ovako, moram malo snimam ozbiljnije. I uzeo sam original i eto. Stigao sam do tog nivoa da imam ovaj Volvo. Tako da, eto. Imamo sad ovdje oko 1800 km, super, kada padnemo na 1700 km. Vidjet ćemo da li mu se spava ili ne, a do tada ćemo da pićemo dalje. Za 37 sati računar predviđa, to je ova navigacija, da ćemo da stignemo. Ono, ok, ali morat ćemo također da se odmaramo, znači morat ćemo da se odmaramo. Pa morat ćemo 3 puta, možda i 4 puta da se odmaramo, ali dobro, šta da radimo. Ipak imamo 3 dana na raspolaganju, tako da eto. Pićemo super, imamo oko 1790 km, što je odlično. Da vidimo samo... Ej, čekaj, da vidimo da li imamo novih kratkih poruka. Na oštećenje, ne o kratkih poruka, imamo prihod od 1248 evra, zamalo da kažem milion. Ne znam zašto, imam tu naviku, ali... Eto, znači, čim vidimo ono 1000 i nešto evra, da kažem milion. I ono kada editujem, ja ono to uopšte ne primetim i tako izbacim i ljudi kažu, pa čoveče, rekao si miliona, imao si oko 1000 i nešto evra prihoda od tog radnika. Ali dobro, nebitno. Da vidimo, da li ima ovdje neko skretanje, da, morat ćemo ovako da se ne zeznemo. Mada,
ovakva skretanja su mnogo dobra gdje možete i dalje da produžite ako hoćete opet da se uključite na autoput. Ali recimo kada imate ono da skrenete, samo, to je već zeznuto. Kao što sam se malo pre zeznuo pa sam se jedva vratio. Uglavnom, za ono malo prije je bila sreća zato što jednostavno nije bio gust saobraćaj, samo jedan auto bio iza mene i ja sam samo malo ga zaneo na desnu stranu, namoto pun volan na levu stranu i okrenuo ga i to je to malo u rikverc i to je to. Inače to je bio gust saobraćaj, nema teorije, znači mora bi da idem do nekog grada pa na pa da uđem u neko preduzeće, pa da se okrenem, pa da čekam semafor na raskrsnici, pa da se uključim na autoput i to bi stvarno dosta dugo trajalo, ali išao sam malo na nepošten način, ali sam brzo to realizovao. Tako da eto, znači imamo oko 1740 km, što je super. Čekaj da vidimo ovdje da li imamo, imamo benzinsku stanicu ovdje, okej. Nije loše, nije loše, benzinska stanica. Što je ono, brate, dizelica gore od kada nisam vidio dizelicu. U stvari, šta mlati, nisam nijedno vidio dizelicu, realno. Imamo prihod od 2699 evra. Zašto hoću da pričam milion, ne znam šta mi je. Okej. Inače, ako u toku ove godine, možda i pred kraj godine, možda i početkom sljedeće godine, uzmem net sa 2 megaplod, znači bit će svaki dan stream, ali ne da kažem ono svaki dan stream pa ono da vas ispalim, jednostavno ne mogu zbog škole, jednostavno rečeno. Znači ako uzmem 2 megabajta net, znači 2 megabajta upload da mi bude, bez obzira na download, makar da bude 10 megabajta, ali da bude 10 megabajta download, ali 2 megabajta upload ako bude net, koji budem uzeo sljedeći. Znači bit će svaki dan po pola sata sat stream Euro Truck Simulator 2 i ne vjerujem posle toga da ću ono da editujem i ono sve renderujem, znači uživo sve i vi komentarišete i ja odgovaram, to jeste vi postavljate pitanje, odgovora na vaše pitanje ili komentarišete nešto šta treba da popravim i ja to sredim, tako da je to. Znači imamo oko 1700 km imamo do cilja, dole čoveče, šta ti je? Za 5 sati i 50 i neki minut mu se spava, okej, pičemo dalje, da, sada mu se spava kada je dan. Kako smeš da spavaš? Dobro, jesi radio celu noć. Držao si samo volant, nije to baš neki posao, čovječ. Okej, ovdje opet ima neko skretanje ili nema? Ima, nema, izvinjam se. Ovo je kao neki put koji su ucrtali, ali tu kao ne može da se ide za da, jeste zabranjeno, je okej. Imamo oko 1690 km, super, napredujemo. Sad ovdje imamo neko skretanje. A možemo da, da, pičemo pravo, da se ne zeznem. Usjećam da ću da ostane bez glasa, tako da ću morati sada da uzmem vodu malo. Ne, sada mi je malo lakše, brate. Znači, jednostavno, bez vode, ljudi moji, ja ne bih mogao dalje da komentarišem. Znači, ono, na 1400-1500 km ostao bi bez glasa, jednostavno, ne bih više mogao da pričam. Ali dobro. Inače, ja kada editujem ovaj klip, ja ne mogu da verujem odakle meni ideja da ja pričam non stop. Znači ja uhvatim rat i pričam ono normalno, znači ono pričam koliko traje klip, sat, dva, znači non stop bez prestanka. Znači kada editujem klip ja ne mogu verujem rat, da li uopšte ja ovo pričam non stop, da li je ovo moguće. Ali dobro. Inače meni se najviše sviđa kada Euro Truck Simulator 2 izbacim bez katovanja. Znači ono od početka do kraja vozim i bez katovanja, znači nema nigde katovanja, teče klip od početka do kraja. Znači meni se takve epizode sviđaju, jednostavno igrica Euro Truck to i zaslužuje. Recimo da snimam Minecraft pa šta znam, otišao sam tamo, uradio sam ovamo, pa dok trčim ono jednostavno to katuje zato što je to malo dosadno. Međutim u Euro Trucku to je zabavno zato što je igrica takve vrste da tako kažem. Imamo oko 1650 km, okej. Da, ovdje sada tunel, da li ima ovdje neko skretanje ili ne? Još malo, da. Samo da vidim nešto. Okej. Pičemo dalje, pičemo dalje. Čekaj malo čoveče. Aha, okej. Inače, ovo mi je prva tura od kada snimam. Ne od kada igram, znači igrao sam ture van snimanja i 130.000 evra, ali
Ovo mi je od kada snimam da vi gledate prva tura od 100.000 evra. To ste preko 100.000 evra. Tako da, eto. Mislim, posljednja tura koja je bila najveća je... Mislim da je... To jeste, jeste oko 70.000 evra. To jeste preko 70.000 evra. Dobro se sjećam. I posle sam tamo prešao oko pola miliona evra. Tako nešto uglavnom. Znam da je bilo. Imamo sada oko 1620 km. Super. Obilazimo ovog ovde brata. Približavamo se cifri od 3 miliona 300.000 evra. Što se tiče stanja na računu. Ok, ovde ima neka manja krivina. Dobro, to nije strašno. Pićemo dalje, pićemo dalje, pićemo dalje, pićemo dalje. Pa sada ne znam da li ću moći da vozim ovde 90. To mi predstavlja mali problem. Ovaj sigurno vozi baja oko 80. A da ovde u ograničenju 90. A vidite, ide desno po levo, sine si ti lud. Ne, ovaj vrate nije čitao. Majke mi. A pređi skroz desno, brate, kada voziš. Spori od mene. A ljudima da oslobodiš traku. A ovima koji hoće da obilaze brže da mogu da idu na moje mesto. A lud čovjek skroz, šta ćeš? Imamo oko 1590 km, super. E, sada ne možeš da me obiđeš i da hoćeš. Mislim, možeš ono da daš gas, ali... Po mojoj proceni... Ja mislim da nećeš. Imamo prihod od 5504 evra. Brate, kako vi rade, ovo nije zdravo. Okej. Za malo. Video sam ga ispod oka da će da prođe. Okej. Ovdje imamo oko... 1580 km, sada su malo veće krivine, dosta će nam predstavljati problem. Dobro, baš da ne bude neka nenormalno velika krivina da ono moram da vozimo 50, eto je već glupo. Mislim, na autoputu, koliko sam krivina do sada prošao od kada sam počeo da igram Euro Truck, do sada mi se nije desilo da vozim recimo, kada je ono baš najveća krivina da vozim ispod, šta znam, ispod 80 nikada mi se nije desilo da vozim. To isto se namesti tako je situacija voze ispod 80 km/h, ali dobro. To je to. Obilazimo autobuse. Dva autobusa. Kolege se prate, a ovaj vozi drva. Da, imamo oko 1560 km. Ne, ovo stvarno ide. Nemam reči čoveče, samo da vidimo koliko je do spavanja, 4 sata otprilike. Samo da idemo u benzinsku stanicu gdje bismo mi mogli da stanemo. E, taman, ova gore benzinska stanica, taman dok dođemo, taman će da prođe jedno 2 sata i ustaće 2 sata otprilike. Tako da, eto, imamo ovdje oko 1550 km, super, sada je dan, tako da, ono, bit će ekstra. Inače, ne znam zašto je sada Euro Truck ide oko 30 fps-a. Verovatno zato što sam stavio na Ultra i stavio sam razmjeru da bude 200. Inače, prvo sam stavio razmjeru na 400, ali... Ono, to padne FPS ispod, pa padne neki put ispod 20. A grafika i procesor budu opterećeni oko 50%. Plafon. E sada, meni je to malo nelogično, ono, zašto ne bude 100% i ono ide u 60 FPS, realno. Isto sam također gledao, da kažem, test, znači, procesora i grafičke. Znači procesor i5 4460 model, a grafička GTX 750 Ti. Sada što se tiče 750 Ti, ona je mislim nekih 20% jača od moje. I u Full HD-u je išlo sa tim procesorom i sa 750 Ti grafičkom i 8 GB RAM-a na ultra postavkama išlo je oko 50 FPS-a, znači ono konstantno. Tako da eto, znači meni bi išlo u HD-u 60 zakucano sa tim i5 procesorom. Mislim ono Full HD mi nije potreban zato što jednostavno... Ali ništa mi ne znači da snimam u HD-u, a renderujem u Full HD-u. Mislim ono, nema smisla. Takav klip izbacivati. Ali dobro. Tako da, najvjerovatnije, ako promenim procesor, FPS bi trebalo da ide 60 zakucano. Mislim da mi procesor... Dosta smanjuje FPS zato što je vjerovatno AMD-ov i ne može da iskoristi jezgr kao što može Intel. Inače, što se tiče Intelovih procesora, oni mnogo bolje iskorišćavaju jezgre u igricama nego
AMD-ovi, znači možda mi kaže ko šta hoće. Gledao sam dosta testova na YouTube-u i ukapirao sam da je Intel generalno najbolji procesor za igrice. Jeste da je imam AMD, ali Intel je generalno najbolji procesor za igrice. Možda je AMD bolji za renderovanje, ali Intel je najbolji za igrice. Dobro, znači da se vratimo malo, mi na Eurotrack ovdje imamo 1480 km otprilike, super, ono, dobro, pićemo. Nema šta, nije pronašao posao. I vratio je koliko? Samo mi reci koliko. Koliko su troškovi za gorivo? Ups, ovo je bila malo veća krivina. 673 evra su u minusu, pa čoveč, šta radiš? I ona kazna, 773. A dobro, šta da radim? Ne mogu ono da kukam. Moram dalje da radim. Da radim, da zaradim. Evo ovdje je malo veća krivina sada, vidite ovo. Opa. Opa, opa, opa. Super. Inače, isto ste me pitali, Dule, zašto ne kupiš volan, bit će ti mnogo lakše. I na vaš zahtjev, znači ono bilo je dosta komentara, Dule, Dule, kupi neki volan. I otišao sam na EMI sajt i vidio sam neki Hama volan, 5700 dinara, možda će ti imati sliku ovdje, možda ću staviti negdje u ugao. I ono, okej, i pogledao sam review na YouTube-u tog volana, ono, super je, samo mi se jedna stvar ne sviđa kod tog volana, to je da može da se okrene samo za 90 stepeni. Znači vi kako držite ovako volan, okrenete za 90 stepeni i uglavnom to je to, ne može znači više. Tako da to je po meni jedna mana, znači ne može da se okrene pun krug. E sad da znam, ja imaju oni polovni modeli G25 i G27, ali jednostavno meni se to ne sviđa zato što je polovno i ja uglavnom kada kupujem volim da kupim nove stvari. Jer znam da sam ja prvi koji otvorio taj proizvod i ja prvi koji ću da koristim taj proizvod, tako da eto. I po meni je najbolji, znači dobijete garanciju sve. E sada, vjerovatno može da se dobije uz neke polovne proizvode garancije, ali to je recimo 2-3 mjeseca plafon garancije. Neki uopšte i ne daju garanciju. Ali dobro, nema veze. Ovdje imamo oko 1420 km do cilja, što je super. Znači kada padnem ispod 1000, ono stvarno brzo stižem, nema šta. Ispod 100, ono, već smo ušli u firmu. Ne. Mislim, meni tako delo. Ne da se zeznem. Treba malo da odaljem navigaciju, da se ne zezam više. Ok, pićemo. Ali brate, koliko nisam igrao Euro Truck oko 5 dana, jednostavno ja se osjećam kao da sam sada krenuo. Koliko sam prešao? Pa jedno 800 km. Osjećam se kao da sam sada krenuo. To je to kada se ne igra. To znači da podelimo epizode. Šta znam, ako bude sat i po, znači to su 3 epizode, ono, na 2 dana. To je to uglavnom. Kao da sam snimao na svaka 2 dana, sada kada izbacimo ovaj klip. Što je super. Mada, realno, ja bi bio najsrećniji kada bi izbacivao svaki dan ovo i GTA 5 online. Znači, kada bi imao vremena, bio bi najsrećniji čovjek na svijetu, okej. Ali dobro. Nadam se da ću imati prilike da snimam Euro Truck Simulator 2 svaki dan i GTA 5 online. I trke, naravno. Svaki dan, stvarno mi je bilo lepo, nema šta. Napišite vi u komentarima da li se slažete sa tim. Imamo sada oko 1390 km. I odmah da vam kažem sada na početku, zašto se pre nekoliko sekundi ono samo prekinuo klip i nastavio se ovaj drugi deo. Jednostavno zato što sam ponovno pokrenuo snimanje, odmah da vas obavestim. Tako da znate da nisam sekao neki deo koji je bio loš, nego jednostavno samo da bi ponovo pokrenuo snimanje, tako da eto, obavešteni ste. Idemo sada ovdje, da li imamo neko skretanje? Imamo, šta kažu knjige staroslavske? Čekaj, to je to, okej. Sada bi mogo da pijem čovječe vodu, opet me grlo malo zeza, okej. Sada mi je mnogo lakše. Sada mogu da vozim još jedno 300-400 km, tamo na 1000 km ponovno popijem vodu i poslije na 500 km i to je to do cilja, neću poslije pijem vodu. Zato što je jednostavno lakše mi da vozim, čovječ. Ok, to isto je lakše mi da pričam, lakše je da vozi, slušaj mene. Kao da ručam u klipu, majku njegov. Imamo oko 1350 km, super, ovaj mi deluje kao da će, da, prebacio sam drugu stranu, imamo prihod od 913 evra. Što je super. Inače ovo je stvarno duga tura sa fiskom.
Ja mislim da će ovaj klip da bude možda sat i po. Možda će biti manje, možda više, ali mislim da će biti oko sat i po. Tako nešto. Samo da vidim nešto. Znači, pola 11, okej. Okay. Otprilike znam. Kada treba ponovo da pokne snimanje. Mislim, pokrenut ću još jednom, zato što jednostavno ubora se stiba i strijela. Ali dobro. 1340 km. 15.503 evra prihoda. Daniele, sine. Rođače, prijatelju, druže, svaka ti čast. 1333 km imamo do cilja. Ekstra pičemo. A, samo da se prebacimo ovamo. Samo kada razmislim koliko će procesor ovo da renda, brate. Sine, sat vremena klipa, procesor ima to da renda 2 sata, brate. Od sati po do 2. 2 sata, ono. Najduže, a sat i put će ono najbrže da izrenda. Ali dobro, imamo oko 1320 km, super. Idemo dobro, nema šta. U, sat vremena do spavanja. Ne zezaj, buraz. Promašio se benzinsku stanicu, kakva budala. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem koju se glupost uradio. Čekaj, čekaj, čekaj. U sine. Pa nema teorija. Ništa. Vozit ćemo ovako. Pa šta bude, neka bude, šta da radim. Mislim da ćemo da ugrabimo tačno u minutu. Spavamo, pa šta da radim, bret. Ne znam kako nisam primetio, to mi nije jasno. To mi ne ide u glavu. Da, idemo pravo, okej. Okay. To mi ne ide u glavu, kako nisam primetio, o, brate mili. Inače, što se tiče parkiranja, 5 dana se nisam parkirao, tako da ćete vidjeti sve moje filove. Dobro, prebacimo se ovdje. Inače, što se tiče ove igrice, jednostavno, da vam priznam nešto, a to je da... Najviše uživam kada igram Euro Truck. Jeste sve lepo, GTA 5 online i sve to, ali jednostavno, najviše uživam kada igram Euro Truck, znači... To je igrica u kojoj najviše uživam. Okej. Okay. Imamo oko 1290 km, super, još 290 km, pa posle ću da popijem malo vodu, ako mi jednostavno bude bolelo grlo malo. Ali dobro, sad je okej. Okay. Mislim, ne znam, ja ono non stop pričam, brate, ne znam šta je ovo. Okej. Okay. 1280 km, mislim da sam to već rekao, ali dobro. Super, pičimo, što je ono neko gore... Antena, što je ono za... Telefone. Da šalje signal, 3G, 4G, a. Inače, što se tiče pokrivenosti 4G u Srbiji, Beograd je cijel pokriven 4G signalom. Aranđelovac, Kragujevac, Niš, Novi Sad, Topola nije. Da isto Topola u školu idem, ali Topola nije pokrivena 4G signalom. Ali dobro. Biće ove ili sljedeće godine, nadam se. Inače, što se tiče 4G neta, brate, ko je koristio 4G net? To je znači ubica. Mislim da je maksimalni upload 50 MB, da upload 150. Brate, znači možeš da streamuješ sa tim uploadom u 4K, brate, na realno. Ali dobro. Pičemo ovamo. Polako, ali sigurno ga obilazimo. A znam da nećemo stići, koliko imamo? 55, nemamo, moramo teorije. Ništa, hajde stavit ćemo oko na navigaciji. Ali, nema, opet nema teorije. Ne možemo stignuti nikako. Znači, padnemo nekih 1000 km. Otprilike mogu da računa sa prešao 50% ture. Da, znam da sam umoran. Oliver je ostvario prihod od 6402 evra. Bravo, Olivere, brate, svaka čast. Ćemo ovamo. To je to. Super. Idemo dalje. Dortmund. Prolazimo Dortmund. Čovječ, šta radim? E, sada je dobro. Ima oko 1220 km. Super. Za koliko ti se spava? Za 40 minuta, otprilike. A da, što si takav čovjek? Što si takav čovjek? Što mi zizeš? Daj, brate, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da će da me zezne. Dobro, čuo da se dešavi, šta ćeš? Ne možeš protiv toga. Ovdje ima sada... Da. Odmah sam učio.
Da ćeš, ludi. Ej, brate, nemoj to da mi radiš. Jesi čuo? Kako je ovaj lud vozač, brate, on je normalan. Ne, ono, moraš da budeš dobar vozač u saobraćaju i da imaš sreće. Pošto ono, sreće je najvažnija. Da bi izbegao sudare. Pošto, brate, ima dosta budala u saobraćaju, no realno. Dobro, mada, znam, treba sam se prebacim ovamo. Okej. To je to. Pičemo. 1190 km otprilike imamo, super. Ekstra, pičemo na 170 km. Proverit ću samo ono koliko se čisto svima da bi znao da li treba ponovno pokriti s tim ili ne. Okej, ovdje sad imamo manju krivinu, ali dobro, to ništa nije strašno. Inače, meni bi bila želja da za godinu dve ono uzmem još dva monitora. Ili da uzmem 300 monitora pa da igram u... To jeste šta u, nego da igram sa 3 monitora. U, slušaj mene u, bret. Strašno. Da, umor, znam da sam umoran. Ovdje sad imam još jednu krivinu. Sada će opadne još malo na 1000 km. Inače, svaki iz epizodu u epizodu meni je sve lakše i lakše da vozim. Jeste upravljen kamionom. Vjerovato zato što... Imam sve više i više iskustva. Inače, što se tiče pređenih kilometara, od kada igram Eurotrack, 3 kamiona koje sam promenio, ovo mi je treći. To jeste 2 kamiona sam promenio, ovo mi je treći, koji nisam promenio. Prešao sam preko 100.000, to jeste preko 101.000 kilometara. Znači, ajde da kažemo preko 100.000 kilometara sam prešao. Što je stvarno, ali stvarno mnogo. Meni je znači cilj da pređem 1.000.000 km i to bi stvarno bilo, znači to bi stvarno bilo mnogo. Okej, inače napišite vi koliko ste ukupno prešli kilometara od kada igrate Eurotrack, ali nemojte ono da pišete 10 milijardi kilometara ili tako nešto, znači to je jednostavno nemoguće. Ali dobro, mislim ono ako imate firmu pa svi kamioni zajedno, onda je možda i moguće. Ej čekaj, neću više da se zezne. 0 minuta. Mislim da me do sada nisu ni jednom kaznili, no je da udariš. Okej. Sada ćemo opet da idemo po mraku, ali dobro, šta da radimo? Stižemo. Da vidimo. Pa dobro, 8 uveč, pa da, opet ćemo uzeti po mraku. Pa šta da radim? I kada stignemo, njemu će da se spava. Som jedan čovjek. Okej. Pičemo dalje, ovdje... Čekaj, da li ovdje treba da se skreni ili ne? Ne. A ne, ovo je drugači put. Ja rekao ono, isprekidano kao ovdje fora da se zaustavimo i tako to. Ono je isprekidane linije. To jeste... poprečno stavljene. Straž. Kakav je moj komentar. Dobro, ovdje imamo sada skretanje. Priključamo se da li na... Jao, sada će da bude oni manji putevi. To će da se vozi spori, jao, brate, samo da se ne vozi 60 km. To će stvarno biti katastrofa. To će stvarno biti glupo, ali dobro, šta da radim. 300 evra. Jao, bre čoveče, pa šta ti radiš 300 evra? Pa skuplje dara nego mere. Imamo oko 50 sati, ovdje kažu oko 26. Znači da se odmorim još dva puta i to je to uglavnom. 60, pa ko da vozi 60? A da, ipak su krivine, morat ćemo da vozimo. Mada 70, ono opet će biti okej. Možda da li malo brže 70, a? Šta vi mislite? Okej. Dobro, uglavnom je u redu 70. Nije loše, nije ni prebrzo, nije ni presporo. 60, ono malo deluje sporo, ali dobro. Sve zavisi gdje se vozi. Ovdje sada ima kao neko skretanje, da, ali mi produžavamo pravo, nema šta. I još malo stižemo na 1000 km i posle toga padam ispod 1000 km i onda se bližimo 500. I 100 i stižemo do cilja, ja pričam kao da smo sada ispred cilja, brej. A ono imamo da gazimo još 1100 km, dobro imam i da pičemo. Dobro, ovdje upadaju svetla, 10 sati do spavanja, super. Gorivo, još malo na pola.
kratkih poruka, nemamo oštećenje 4%, a to su gume najvjerojatnije. Nemamo kratkih poruka i to je to uglavnom. Ok, samo malo pritisnem F9 da prekinem snimanje u Shadow Play, zato što na F9 sam namesljen bude snimanje. Mada po defaultu je bilo Alt plus F9, ali dobro. Mislim, ono, ne treba pritiskati plus, nego samo Alt F9 i to je to. Ali možete i plus ako hoćete. Imamo oko 1090 km, super. Ograničenje 60, ja ga vozim 70. Mislim, ono, sada ne vjerujem da će da me kazne. Ne bi trebalo. Isto ste mi pitali kada ću da snimam, ne Euro Truck sada snimam, nego American Truck Simulator, i jednostavno razmišljam da li da snimam, brate, tu igricu. Ta igrica nije nešto ono, mislim, ja se tražim na ovom kanalu, nije nešto ono specijalno kao Euro Truck. Euro Truck je, brate, po meni legendarna igrica što se tiče simulacije kamiona. Ali dobro, imamo oko 1080 km, ovdje sad imamo benzinsku stanicu, ali nećemo to da stajemo. U 80 je ugniče, pa vozimo 80. Vozimo 80, nema šta. Nećemo da se zezamo, moglo što bismo mogli 85. To je to, 85. Super. Da li sad ovdje imamo neko skretanje? E da, sad imamo uključenje na autoput. Super. Znači, uključujemo se na autoput i pičimo većim brzinama. Da, veće brzine će biti 5 km na čas više. Bravo, bravo za mene. Nema šta. Što ovo ide samo brijasi. 85 bruka kako ide. Onda ćemo malo sada morati da usporimo, zato što jednostavno treba se uključimo na autoput, pa tek posle možemo da vozimo oko 90 km na čas. Mada ako bude ograničenje 90, vozit ćemo ga 95, ono za 5 km na čas. Ne vjerujem da će bilo ko šta da nam kaže. Dobro, sada ovdje ne mogu da vozim 90. Mislim, ono što piše 90, kada je kod mene 80 ograničenje, mislim da je ono za automobile. A za kamione je kako meni piše na navigaciji. Koliko se sjećam, mislim da je tako. Ali dobro. Inače, za ovo namotavanje, kada su ovakvi uski putevi, naučio sam kako treba. Znači, dosta kamion zanesem i onda okrenem. Puno levo ili puno desno, u zavisnosti gdje treba da skrenem. Tako da, eto. Imajte to na umu kada skrećete na tako uski puteve. Sad još malo padne ispod 1000, ovdje 80, vozit ćemo ga 90, 85, ono i tu i tamo brzina, ali 90 po meni je okej brzina za kamione. Inače, na 90 blokira, što se tiče blokade motora, i to možete da odključate tako što odete u podešavanja i gledate gdje vam piše igrivost i očekirate graničnik brzine. Ako nemate, onda gledajte da skinete neku verziju, recimo gledajte skinete verziju 1.22, pa sada bilo koja verzija posle toga. Posle tog broja da piše i trebalo bi da imate opciju graničnih brzine pod opcijom igrivost. Tako da, eto. Dobro, znači ovdje sad imamo krivinu, pošto znam, dosta mi ljudi pisalo, ja nemam to. Možda je do originala, a možda i do verzije, mada mislim više da je do verzije. Da, sada smo se uključili Amsterdam, super. Sad ulazim u Amsterdam i padamo ispod 1000 km. Sada bih tamo mogao da uzmem vodu, pošto osjećam da me malo grlo boli. Ok, sada je mnogo lakše. Pićemo dalje. Ovdje nam kaže da imamo oko 1020 km, super. Ovdje oko 9 sati do spavanja. Ok, sada mogu da vozim bez ruku. Sada je kamion išao sam, nisam uopšte upravljao. Okej, malo me zglobaju, brate, bole ono. Čuje se malo kako mi pucaju zglobaju, ono, dok poberi, brate. Ali dobro. Taman da obiđemo ovog lika. Pičemo dalje. Samo da idem. Aj, ima još vremena, okej. Pičemo mi dalje, nema šta. Nije mišlja. Znači, glupo je sad zato što je malo noć, ali dobro, šta da radim. Padam ispod 1000, jeee. Je. Da, to je tu. Ok. Inače, što se tiče ovog klipa, ovo će posle ovog snimanja odmah edit, render, upload i odmah za 10 sati vi ovo gledate. E sada se vi pitate, zašto za 10 sati? Zato što se za 10 sati klip od sat vremena objavi. Tako da, eto. Znači 60 minuta traje, puta 10, zato što mi je 10 puta sporije upload, a bitrate je
10 MB, tako da eto. Da mi upload 2 MB. A 10 MB, znači koliko stane da mi bude bitrate, onda bi bilo za 5 sati, što nam bi bilo brzo vrti. A zamislite da mi je 10 MB upload. I ono koliko traje klip, toliko se objavi u HD u 30 frame. To je vrati super, znači ono jednostavno koliko traje klip, za toliko se objavi. Po meni bi to bilo realno. I ne znam zašto provideri kada daju net, zašto ne daju da brzina uploada bude kao brzina downloada. Po meni bi to bilo ekstra, znači ono 50 MB download, 50 upload. Bilo bi okej po meni. Mada, po meni bi bilo najbolje da to daju samo youtuberima. I ljudima kojima je stvarno potrebna upload brzina. Jednostavno da ne čekaju ono ko ja, recimo 10 sati da se objavi klip od sat vremena. Nego da se objavi jednostavno ono za sat, dva, ono, plafon klip. Recimo od sat vremena da traje klip, hajde recimo i 5 MB upload, sasvim dovoljno. Znači za sat, dva plafon da se objavi klip od sat vremena. A ne ono, brate, da čekaš ono pola dana, faktički. Znači ja ono čekam 10 sati klip od sat vremena. E sad ako je duži klip, ja ono, još više čekam. Mislim, onaj klip što je trebao sat 57, čekao sam... Ako je ovaj, znači čekao sam pa blizu 20 sati. To je mnogo, znam. Ali dobro. I ono dok se obradi i procesing i ono sve živo moguće, brate, čekaš ono... Da zaboraviš da li si uopšte stavio klip da se objavlja. Imamo oko 950 km. Ovdje ćemo možda morati da kočimo, sada ćemo da idemo. Sada ćemo da vidimo šta, kako, gdje, kako, zašto i zbog čega. A pićemo dalje šta. U 50 ograničenja, jeste 20, kako da nije. Kako da nije, 20 ograničenje. A boli me ovo, 20 ograničenja, aha. Pa ja imam ovdje prvenstvo prolaza, šta me boli ovo. A sada će ovdje biti isključenje, okej, okay, ali ovaj kamion ide kao besan, znači ovo jednostavno nije normalno kako kamion ide. Ubica, brate, ubica. Sada ovdje imamo skretanje, imamo oko 10-30 km, super. Imamo 2055 evra prihoda od Julijana, znamo li kažem Julijan. I imamo 4540 evra prihoda, okej. Okay. Bližimo se 3 milijuna 400.000 evra, znači ja ne mogu da verujem, ali dobro. Znači sada je kamion išao. Bez mog upravljanja, dobro. Samo da se ne zeznemo. Kao što smo se malo prezeznuli, ovdje sad idemo levo, da. To moram da pratim navigaciju kod skretanja dosta, da budem pažljiva, ne ono jednostavno. Da ne vodim računom, okej, okay, pićemo. Inače ovo je najveći doživljaj da igrate sa 3 monitora. Ili da imate jedan ogroman monitor koji je zakrivljen i da igrate. Mislim da bi to bilo još veće uživanje. Znači ono, ko ima ogroman zakrivljen monitor, neka proba da igra Euro Truck Simulator 2 u toj rezoluciji, ne da stavlja ono recimo u Full HD, da ne bude preko celog ekrana 21:9, nego da bude preko celog ekrana, znači ono full screen. I vidjet će, brate, koje je uživanje. Naravno, ako voli Euro Truck Simulator 2, ako ne voli, ne znači mu ništa da igra i u 8K rezoluciji. Ali dobro. Sad ćemo se prebacimo ovdje. Pičemo. Okej, deći, sine Mitre. Imamo ovdje levo da skrenemo. Sada padam ispod 900 km, što je super. Da. Dobro. Valjda me neće niko udariti. Super. Pićemo dalje. 900 km otprilike imamo. Dobri smo, čekaj. Joj, pa sada ćemo mi da idemo. Nemoj da zezaš. Pa ovo je kraj. Ma, zezaš. Ne mogu da verem. Tako blizu. A tako daleko dele. Ne mogu da vjerujem, znači ovo ako spiče jedno 600 km ima oko 300 km stižemo lagano. Ne mogu da vjerujem. E, bilo bi lepo stvarno da je oko 600 km. Pa taman ćemo i da se odmorimo. Da. Taman ćemo i da se odmorimo i opšte da ne spavamo i stižemo do cilja. Ekstra. Čekaj, a zašto me zezdu, brate, slatki.
Zašto me zezno, brate slatki? Zašto si mi to uradio? Nisi to trebao, znaš? Pa vozi, vidi ludak. Šta li ti radiš, čoveč? Ups, malo sam više znam. Sve ja to znam i sve ja to razumijem. Zamislite, 100.000 evra tura. Ne, to nije normalno, brate. Okej. Počnemo ovdje. To je to. To je to. 16 sati će da bude manje. Brate, pa mi skoro stišemo 16. Pa mi smo skoro stigli. Čekaj, ne zezaj. To, mi smo skoro stigli, čovječ. Oko 40 km. Mi smo kući, brate. Mi smo kući, realno. Čekaj, malo popijem vode. Opet me boli grlo. Izvinite još jedno, sada je mnogo lakše. Pićemo. Ovdje sada imam još jedno uključenje, to je to uglavnom. Dobro. Dobro, dobro. A šta, stižemo, šta, 400 km zezanje, brate, realno. Nekako se osjećam kao da sam stigao u kući. Dobro. Pićemo, pićemo, ej, da, koliko da spavim? Ma šta da spavim, nema šta, pa računao sam na to. Okej, kružni tok, samo da se vladamo. Ako znam po pravilu kako se ide. Znači kako se ulaži, ulazi u kružni tok. Da, treba se namigat, znam sve, ja to znam. Ali, kada prođe vrijeme, imamo oko 3 miliona i 500 hiljada evra, još malo, znači kada dođemo do cilja imat ćemo preko 3 miliona i 500 hiljada evra, imat ćemo oko 3 miliona i 600 hiljada evra, pa to je to, znači računao sam oko 3 miliona i 600, 3 miliona i 700 hiljada evra na početku epizode. Ali dobro. Nisu valjda toliko ludi da krenu, okej, super. Pikamo ovamo. To je to, super iška. Imamo oko 380 km, dobro je, samo da idemo. Okej. Super. Super, super, super. A šta, stižemo ovo lagano. Ograničenje 80 km na čas, 300 i nešto, pa nije baš tek tako blizu da se kaže, ali u odnosu na ono, mogu da se osjećam kao da sam stigao u kući. 80, vozit ćemo 85, nećemo 90 zato što nije autoput. Tako da eto, u stvari da, uključujem se sada na autoput, super. Super, super čoveče. Odlično. Prihod 4173 evra, ekstra. Da sada na levu traku, tek sada sam skuto da vozim na levu traku. Ja gledam šta, leva traka, zašto ne na desne. Kada ono u Velikoj Britaniji vozim. Ovdje sada. Ne, dole. Izvinjam se. Znači, pićemo dole. 97, pazite sada. Vozit ćemo ga stotku. Znači, brate, ovo, ne da odmičemo, ovo ćemo stvarno da odmičemo brzo. Jedino kada vozim u Velikoj Britaniji, ono, stvarno brzo odmiču ture. Sada uhvatimo dobar zalet, to je to. Ekstra, znači voziš stotku, nema šta. Ali ima neki delovih puta gdje se pojave da je 80 ograničenje i tu se zeznemo. Ali pazite, tu je samo na par sekundi, ono promjena od 97. Ne znam zašto to radim, iskreno, ali dobro. Vozit ćemo ga stotku. Okej. Stoji, nema šta. To je to, to je to, to je to, 100. Ekstra. A šta on ima ekstra pute što i ne bi vozi bez 100 km na čas? Jaj, 80, pa kako sad 80? Majku mu njegovu. Da, sad 80, bravo, bravo. Ma bravo, nema, pa nema šte, ma nema. Ma nema šte. Sad je ovdje krivina, valjda neće biti velika krivina. Neće, nije strašno. A sada puna linija, ne možemo da ga obilazimo. Koja glupost. A ništa moram. A vidi sad ispred. Joj, što mi to radiš. A dobro, šta ćemo. Imamo oko 340 km. Joj, ali ovo sada rizik. Mu vozići ne imam brzo. S
skanio, evo ako sam skanio, imam u početku zeleno, pa sam je obojio u belo. Pa sam posle... je... ostavio i kupio sam Renault. Zato što sam se iznervirao, zato što mi se menjalo u rozu boja, a mene je to strašno nerviralo. Brate, kako ide, ovo nije normalno. Ali ne, stvarno imaju dobre puteve, nema šta. Pa mogu da ga obiđem, nema još nikoga. I da pičem dalje, pošto su ovi brate sporači, realno. Dobro, ovaj jedan. To mi neće biti problem posle ga obiđem, ima oko 320 km, što je super. Ovdje je sada mala krivina. Dobro, nadam se, nije strašno, ovo je super. U odnosu na one ostale krivine kakve su bile. Dobro, ne morate da mi pokazujete, znam da treba da idemo ovamo. E, ovo su sada zeznute krivine, ovo je ovdje. To će malo da nam pravi problem. Vidite ovo. Znate sad o čemu pričam. To će biti malo zeznuto. Ali dobro, šta da radimo. Vidjet ćemo, ne, morat ćemo vozimo polako. Ne vredi. Jednostavno ovdje mora se vozi polako. Mora se vozi polako, ne vredi. Nema šta, mora se vozi polako. Ovoga nećemo moći da obilazimo. Ako nam ne... da. Računao sam da će neko da nađe u susret. Vidite, kao da sam znao. Okej. Hajde, brate. A ne mogu. A da imam od 1000 konja kamion, šta, preskočio bi ga lagano. Inače, ne znam da li će sa nekim novim update-om da ubacem 1000 konja kamion. Ali dobro. Ajde, a ne mogu, ne mogu da ga obiđem uopšte. Imamo preko 3,5 miliona evra, ekstra brate, ekstra. Polako su, samo polako. Samo polako, samo polako. To, obilazi ga. Ne, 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 ne. Vidiš šta mi uradi, evo ovo mrzi mnogo. I sad ukoči. Pa što to radiš, ljubite brate. Što to radiš, što to činiš. I taman, lepo zalete i moram da kočim. Ne vredi, šta ćeš kad je čovjek lud. Ne možeš ti ništa protiv njega vidjeti, o. A ne da se čovjek, ne da se on. Ne da se, hoće da me zavitlava i bog. Ništa, vozit ću 80, pa i on vozi oko 80. Okej. Mi smo loši 9 sati do spavanja, super. Super, super, super. Super, super, super. Da, jeste 9 sati, okej. Malo sada moramo... da odmorimo kamion, da vozimo makro 80, mislim ono. Ne žurimo nigde. Imamo prihod od 5146 evra od Darka. Dobro, Darko. Da li sad imamo uzde skretanje neko? Ili ne? Ne, ovo je samo krivina pa mi se učinilo. Da, imamo posle kasnije tamo. Dobro. Imali smo sada neki prihod i sada imamo ukupno 3.507.176 evra. Što je stvarno super. Ok, evo prođe kolega. Imamo oko 260 km. Ok. Mada mogli smo vozimo 85, neće ništa mu fali. Čak i 90 da vozimo. Ono, da ste veliki pravac. Dobro. Da, sada tamo kada budem vozio 90, onda će da bude neko skretanje i tako to. Mada uključenje na autoput, ja mislim da je to to uglavnom. Dobro, 250 km otprilike imamo, što je super. I opet me grebe grlo, ja ne znam šta je čoveč ovo, ali non stop priča bez stajanja, tako da ću morati da uzmem vodu, izvinjam se. Što se tiče vode, ja mislim da više vode nemam, tako da vozit ćemo do cilja. Dobro, izdržat ću ih 200 i nešto kilometara. Ali dobro. Imamo oko 240 sada, ono nije loše. Imamo benzinsku stanicu. Joj, da, gorivo, slabi smo sa gorivom, čoveče. Morat ću malo... da odmorim.
mislim nešto se tiče spavanja, nego ono što se tiče goriva, brate. Morat ćemo, ja, autobus, pa gdje ćeš sada? Pa gdje je sada, čoveč? Sada moram čekat. Ja. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Vidi ovo. Ja. A, vidiš kako možeš da se pomeriš. Kad čuješ ovu jaku sirenu. Pa ja bi se uplačio. Okej. Okay. Jo, čovječe, koliko smo puta točili? Dva puta. Hajde, krećemo, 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 vidite. Nije loš kamion, a? Super. E, uključujemo se ovdje i to je to, uglavnom, neće više točiti gorivo. Tačno da nisam krenuo, udario bi me. Da, dobro, ovo 4% oštećenje, to je za gume. Ok, 97, vozit ćemo stotku. I to je to, uglavnom, stižemo do cilja, ono, nema šta. Da, ovdje ima mali problem na putu, ali dobro, taj deo puta treba da poprave, sram ih bila. E, dobro, sad imamo... A zašto nam u... Aha, oduzelo nam za gore, ok, ja gledam zašto nam oduzelo, znam da sam imao oko 3 miliona 57.000 evra. Ajde, statka, to je to. I sad da se bude ograničenje 80. Verovatno, čim ovi uspravaju. Pa znao sam to tako ide, daj preko, pa. Znao sam to tako ide. I sada će bude 97, pazite. Pa znao sam, nema šta. Ja tačno znam kako to radi. I samo zbog tog dela puta, ne, samo tih 100 metara, to mora 80, ne, to mora. Ne vredi. Koliko me to nervira, pa to nije naravno. A dobro, šta da se radi. I sada 97, joj čoveče. Kako njih nije sramota ovo da... Da ostaje ovako da ne popravi svojim update-om, ne znam, ali dobro, šta da radim, pićemo dalje. Imamo oko 210 km, super, pićemo. Ovdje sad imamo neko skretanje, sada da skrećemo, nema štio. Nima štio, nima štio, nima štio. Hajde čoveče. Inače sada, ne upravljam uopšte, e sad, upravljam. Inače, bi se skršio. Okej. U, sad evo niz brdicom, šta ovo nosi, brati. To je to. Dosta je uzak prolaz ovdje, ali ono nije problem za vrhunskog vozača. Dobro. A, nema veze. Nema veze, vozit ću ga stotku ovdje. Mislio sam da vozim na levom stranu. Mislio sam da ću onda nastaviti desnom, ali nema veze. Okej. Vozimo stotku još malo. Evo ga, evo ga. E, to, sad je stotka. Super. Samo da vidim nešto. Okej. Pićemo dalje, pićemo dalje. To je to uglavnom. Uglavnom sada ćemo do cilja da vozimo stotku. Mislim da neće više... Da, opet skretanje. Pa koliko više skretanja, čoveče? Ne, ono, stvarno čovjek da ne vjeruje. Koliko više skretanja, čoveče? Samo da vidim nešto na navigaciju. Da, posle taj putić, uboga mi, gazit ćemo mi oko 100 km ovako. Gazit ćemo mi dosta, ali stvarno dosta. Pa ne više šta da radim. Moramo da pičemo ako nema šta. Nije mi šte, nije mi šte. 8 sati, brate, do spavanja ovdje. 3 sati, imat ćemo, 5 sati prilike. Možda ćemo još biti još 1 sat u plusu, to će biti oko 6 sati ekstra, znači. Ovaj će kolega da stane, kolega, nemoj da mi spali da se prebaciš na desnu stranu da te odnesem. Dobro, 170 km imamo, super, ograničenje 80. Vidite ovo kako je fokuarirano. Ovdje je TS2. Ovdje je dosta loš put, brate, vidite ovo. Mnogo loš put, brate. Ja tamo pohvalio da Velika Britanija ima ekstra puteve kad ono, sutra malo. Da, kazna za prekoračenje. Joj. A dobro, vozio sam više. A vidite sad 90. Pazite, u krivini 97.
Ljudi, ja ne znam šta vi radite sa tim update-om, ali ovo stvarno nije normalno. Nije ono da grdim nekoga, ali ono, kritika, brate. 97 stavite u krivinu, a 80 stavite na pravac. Gdje je tu logika, brate? Ali dobro, nema jesi. 150, znam li kaže 1000, koji je 1000 bre više? Još malo padam ispod 100 i čas posla stižemo do cilja. Tako da je to. Ma što ti seckaš meni, bre čoveč? Nemoj da seckaš, čoveče. Samo ovdje da skrenem i da idemo koje ograničenje i tu izgleda pičemo do cilja, mislim da nema više skretanja, koliko mi se čini. Ok, to je to uglavnom. Da. To je skretanje ovdje. To je to. To je to. Ma nema šta. 80, pa trebali bi da vozite brže, braćo, 80 ograničenje. Pa vozi brže kada je 80 ograničenje. Vidi ludo. Ovo je skroz lud. Pa brže vozi, braćala. Strašno. Strašno. Dobro je, ukapirao si, jaj, padaći snijeg. Sada samo da imam sreće da niko ne naleti. Koji je ovo rizik, koji je ovo rizik. Ok, uspeo sam. O, brate, ovo je stvarno brzo. Ovo je stvarno brzo, nema šta. Ubice, brate, ubice. Ok, imamo oko 120 km, stvarno brzo. Napredujemo. A da, kada voziš 200 skoro. Šala mala. Da. Još malo imamo do cilja. Nema mnogo. Ma ne, nema uopšte. Nema uopšte, brate, mnogo. Dobro, pićemo, nema šta. Samo padne ispod 100 km, ovo stvarno ćemo da preskočimo. Znači ima negdje dijelova gdje ide i 60 frame, negdje ide i 30, evo sad ide 57 frame. Ali dobro, padamo ispod 100, da ili ne, pitanje je sada. Čekaj, ovdje ima neka veća krivina da se mi ne zeznemo. Nema. Mislim ima, ali ono nije ništa strašno. Ok. Pićemo. Nisu strašne krivine, mislio sam da je mnogo zeznutije, ali nije. Čekaj samo da vidim, 7 sati mu se spava. Okej. Jao, čovječe. Sad vremena se nisam pomerio. Sa stolice. Zeznuto malo. Okej. Pričimo. Imamo oko 90 km. Stvarno ne mogu da verujem da ćemo da stignemo kada sam prešao. Prešao sam preko 2000 km, čovječ. Mnogo, brate, stvarno, realno mnogo. I to sa facecam. Ne verujem da sam snimao neku turu sa facecamom. Ne znam, ne sjećam se. Da sam snimao neku... Možda je bio jedan klip, a to je bilo oko sat vremena. Ali brato, ja mislim da je ovo rekord. Sa facecamom da snimam ETS2. Mislim da je ovo rekord. Ali dobro. Polako, samo... Ovako. Sad je dobro. Samo da vidim. Okej. Pićemo dalje. Imamo oko 80 km, ono. Ekstra napredujemo, da ovdje ćemo morati da usporimo zato što su ono malo veće krivine i tako to. Evo sada imamo ovdje oko 70 km, ono nije loše. Dobro, sada vozi malo brže, ali šta da se radi. Mislim, približavamo se cilju, blizu smo, evo kao što vidite, vidi se ovdje cilj. Vozit ćemo ga oko 85, čekaj, ok, imamo 4500, 3 euro, 9 prihod. Eva, brate, brate, Eva, sestro, hvala ti, Miloš, Z, Miloše, hvala ti, brate. Dobro, kako kamion ide, brate, ubica. Isto, ovdje realno možete da gozite 100, jednostavno nećete osjetiti da kamion ide. Dobro, oko 60 km imamo. Dobro, sad imamo manje.
nekako kako se bliži cilju, ono me tera da vozi sve brže i brže, ali znam da to ne vodi ničemu ako požurimo. Znači ono, jednostavno ništa nećemo dobiti. Samo možemo da izgubimo. Ako... oštetimo prikolicu. Vidite, kamion 5% oštećenja, to je najvjerovatnije do guma. Oko 50 km imamo, znači ono... stvarno smo blizu, čovječe. A ja se osjećam kao da sam tek sada krenuo, ne mogu da verujem. Nikad lakša epizoda. Znači, odnosno nikad lakša tura, brate. Nikad lakša tura. Lako je sada ovo kada se priča i snima, ali kada bude trebalo da se edituje, još za render, brate, to će stvarno prođe mnogo, ali mnogo vremena. Imamo oko 30 km. Ja ono, brzo stižemo. Najveći problem je u gradu, ono, kad stignemo realno. Ali dobro. Ovdje ima neka krivina, ima, nema, ima, nema, ima. Ima. Dobro, 30 km, to je ono smiješno u odnosu na 2170, tako nešto. Tako da to je stvarno, ali stvarno mnogo. Inače, što se tiče Euro Truck Simulator 2, snimanje tih epizoda dugačkih. Mislio sam da snimim toliko dugačku epizodu, da vi mislite da je to nemoguće za ljudski organizam da izdrži, da to, da toliko priča, ali pokušat ću da snimim jednu epizodu, ali stvarno da bude ekstremno dugačka. Kada kažem ekstremno dugačka, mislim ono 3 sata minimum. Tako da eto, naravno mislim da će biti bez skema, telefon jednostavno ne bi izdržao da snima, ono, istopio bi se jednostavno. Jedva izdrži i sat i po plafon, znači ono, realno. Ali dobro. Pričujemo ovdje. Tako da, ako hoćete takvu epizodu snimit ćemo, što da ne. Ali računajte da će biti bez skema, mada meni je najbitnije da vi dobro čujete moj glas, moji komentari, tako da eto, i da se čuje ono zvuk iz igrice, naravno. E. Dobro. Pičimo. Da, ovdje, samo da priđe na desnu stranu. Pa ne bih posle mogao da se vratim, čoveče. Da, pa stvarno ne bih mogao da se vratim. Strašno. Ali istinito. Nije loš saobraćaj sa desne strane. Ali sa ove lijeve katastrofa. Imamo prihod od 4462 €, što je super. Znači imat ćemo preko 3.600.000 €. U prilike smo zaradili oko 300.000 € prekoračenje brzine. Jaj, za tih 6 km. Koliko bi zezlo, možda i manje. 2 km. 2 km pred ciljem. Sada si našao da promeniš, a? A vidite ovo, kada pomerim, pomeri se i ovamo. Kao u stvarnosti, brate. Pogledajte kako je to dobro urađeno. Da li ćemo moći u GTA 5? Nema teorije. Ok, vidite kako je dobro, brate. Znači, vi u stvarnosti kad bi ovako vidjeli, vi bi vidjeli. I posle, zašto ja kažem da je Euro Truck Simulator 2 najbolja simulacija kamiona na svijetu? Ok, da. Znači, jednostavno, igrica je legendarna po meni. 1 km, da, to je mnogo daleko. Za divno čudo, prikolicu nismo štetili. Što je super, ono kamion ćemo popraviti, a prikolicu ako štetimo jednostavno skidaju nam od zarade, a nama to ne ide na ruku nikako. Kružni tok. Nema gužve, tako da ćemo samo ovako. Malo sam, nisam uštetio, za divno čudo. Ok. Ovo ne bi trebalo da predstavlja nikakav problem, tako da parkirat ćemo se ovdje. Polako samo. Ok. To je to uglavnom. Za malo da roknem kamion. Au, sine. Ok. Da, udario sam u prikolicu somonja. Ok. Da. Sada ćemo mi to da ispravimo. Ok.
od kada nisam igrao, ali ono, jednostavno taj osjećaj za parkiranje nekako ne mogu nikada zaboraviti. Mislim, ono, možda ono samo malo teže da mi bude, ali taj osjećaj, brate, ono, za parkiranje, ne znam. Otprilike znam ono kako treba da zanesem kamion, prikolicu i sve to, vidite. A 5 dana nisi igrao, pazite. Od kada se spremio u turu, nisam ulazio u igricu 5 dana. Pa sada vi vidite. Ma ekstra, nema šta reći. Dobro. 1600 je pređeno stojanje, da, ali ukupno je bilo, a da, oni ne računaju transport brodom, pa zato je oko 1610 km. Bližimo se, jaj, za malo 35. nivoa, daj, brate, nema veze, ništa, znači, tura je bila 108.004 €, tako da to je bilo stvarno dosta. Zarađeno para za ovu turu u ovoj epizodi, plus to su naše radnice zaradile oko 250-300.000 €, tako nešto prilike. Ali dobro, nema veze. Tako da, to je bilo to i vidimo se.